чорнобруки, за добрий. Та цитилізя да се розлете птиці, лепить да буде знак, отпочує дан. Дан є зовсім могуче. Комші припремили дербезоли, курили і розставили мені. Сваку се на свій начин приприма за сім. Жепом і крепом і слючите й мокрих трешин. Одрастало си. Пържене і бані і пържене яйце растове. Коса препона пілівня. Ябуки петровки. Шарець, комарець, ідліца, моц. Одрастало си. Одрастало су котини, у кої люди не кричаю, не голомоти. У кої не спавею, не госпію. Не себе, не гожмію. Не плачу, не чвію. Урастало си. Нову до града, край ночлаве, де некада протицала река бучем і спорила муру, а у муру жабе крепічу. Крепке-ке-ке-ке. І у свіце стварюю симфонію населеного места. Баш ту. Тут не су реки да нікле прво високе тополе, а потім поєте. Люди і нікова прича. У населю Анчин. Тут не дуго крушила легія на десінство надужне канала за турського гробля. Де зато надужно куклет. Да зато ту люди стравили често. Оно су едного дана поставили лампионе и осветили пункт. От тата е легенда отишла у легенду. Нема никакви конопаца и овиче. Само мамине руке и очев ту. Оно му се одеси око врата и та вешина преко једини празници ко сам признава. Црвеним словом уписнем. Заклик. Та вешення беє по моє прашення. Мой джак шечера. Мой джак пиріча. Значи, ако би найш од лад, ти призема мога се да се прехрене током читаве зли. Ма колико годе на краја. Одрастало се. А онда су се ловили интернири и одрос. Обрастало се. Моја зле слутно су се обистине. Nikada neću sazreti. Doselio sam su svoju kožu iz neke daleke zemlje. Ja sam dečak od krvi i testa. Oblikuo me svako koga sretne. Pijem lekova za hipertenziju na buči buči slavčicu. Da mi neku dušu olovkom provode, iz nje bi počeo da šipi na dečiji šampanjac. Bilo bi konfeta. Bavim se pisanjem. To je ono kad natjeraš nekoga da se zamisli nad onim na čime si se ti zamislio. Bavim se pisanjem. Od toga nema ništa plemenitije. Nikome ne naneseš zla, ako neko se osmihne i zatreperi. To je onaj trenutak prepoznavanja. Moja kancelarija je čitava planeta, a zanat da opažam. U očima prolaznika vidim skice za novi roman. Ono što mi se zbilo neće se s ovim što nas slučuje. Ta čarolija je pre kratko, tek sekund ili dva. Pasu se nazive ili niša. Bezavljen sam kao mači i klupko. Ja se zaigram pogledom. Oči mi plutaju zelenom očkom, onom očkom. Dok smo krali tek dozvele kukuruzu, skupljali čalove i sličice, jurcali za loptom, dok su nas hvatale lutke, ništa se nije moralo. Dobro, sem da si igre i stražuje. Tijela ima da ova, gdje je ta banona. A svuda okolo paučina, svuda okolo kraja. Usta puna peska, kao i koruče. Poneko piši mi se. To ono kada si kriješ, ostali te traže. I kao što kaže Hanbaš, narod tvog života nije se mora, jer se ne mora ništa. I tako je i bilo. Iako nismo imali pojma o mađarskom Hiperionu, njegova misla bila je naša zvezda vodina. I je to podbija. Miris zemljene smole, voljnih opasača, trine ili miris buđi uvek me vrati u taj period dočaštva. I tamo obično zateknem Stefana koji pokušava da dokuči život. Čin po čin.
U nekom trenutku se odluče da uzme olovku i počne da piše. Reč po reč, rečenicu po rečenicu, neki treći četvrti nastup. I eto, do danas mi sam prestao. Valjda, zato što je život ne odgoneti, a hoćeš, svakako. Moja križarica ima ideja. Da bi dobila na šmeku, mora da odstoji. U glavi, folderu ili serfu, sve je. Maže mi se džerna mesečina, za laku noć. Da se probudim, musa od snova. Stefane, dobroveče i hvala što si večeras sa nama. Dobroveče i hvala vam na pozivu. Nisi prvi put u Vranju, ali tako? Pa nisam. Bio sam zadnji put Nečiste krv kad je bila premijera. I pa često sam ovde. Dobro, šta smo videli na samom početku? Pa na samom početku smo videli film, kratki film Džem na oblak. To je bilo namenjeno da bude kad bude promocija Kaputa od Mahovine. I onda smo ga samo stavili na YouTube. Zato što je bila korona i nigde nije mogla se pusti, tako da eto to. Hoćemo da se vratimo na početak. Kako se dogodio taj upliv u književne vode s obzirom na to da si po profesiji profesora fizičkog vaspitanja? Pa ja bih pre toga volio da, pošto smo spomenuli Vranje, ja sam u ponedeljak sam bio u Kraljevu, onda sam bio u Merošini juče. To mi je neko, ajde čisto da ispričam, jer je sveža anegdota i događaj. I onda sam u Merošini, pošto dok sam putovao u Kraljevo, znači celu Srbiju, 4 sata sam putovao, samo ideš iz mesta u mesto, iz mesta u mesto, i onda mi negde u podsvesti to bilo skretanje i putujem u Merošinu i sam bio svestan da ćemo za 20 minuta da stignemo u Merošinu, ja promašim stanicu i 2 kilometra pičem dalje, googlam na mapi gde je Merošina iza mene. Majstore, gde idemo? Kažu, u Kuršumliju idemo. I ja kažem, hoćeš da siđeš, i ja siđem i sa 2 kilometra vraćam se nazad u Merošin. I setim se, pošto sam radio u Grčkoj kao animator, mnogo mi je bilo zanimljivo da stopiram. I rekao, sad ću da pružim palac, da vidim šta će, pružim palac i prvo vozilo koje prođe je pogrebna oprema. I nisu stali srećom, a bilo bi dobra fora da su stali. Kažu, nema mesta napred, možeš slobodno nazad da sedneš. Udobno je, komotno je, taman za tebe. Tako da to sam mnogo ispričao, mnogo je zanimljivo i ceo život moj je neka vrsta anegdote gde samo upadam iz neprijatne situacije u neprijatno. Tako da i sad mi je ovde malo neprijatno jer su ova svetla, ali ajmo da počnemo razgovor pošto je bio break. Dobro, dobro. Negde sam pročitao da svaki dan započinješ čitanjem poezije, pa da li to i dalje još uvek tvoj ritual? Pa jeste u neku ruku ili čitanje vesti, onda možeš da niđeš na svašta nešto zanimljivo, tako da mislim da to je neka normalnost danas. Sad, ne znam da li u tebe da gledam, da li i ovamo da gledam ispred, to mi je dilema. Bitno da ti prijatno. Uvijek je to čudno. Uvijek kad ti nešto neprijatno ti kažeš, onda ti bude manje neprijatno. Ali mi dalje. Tako da svašta može zanimljivo da se pročita i da neke vesti budu i onda se pitaš što i pišeš uopšte kad čitaš vesti i ne veruješ, kao što se sad u Vranju desilo ovo zadnje, da je ušao sa plastičnim pištoljem i tražio burek. Tako da i kod nas isto ima, recimo, ja mnogo volim da čitam ovaj Leskovačku pijacu, mislim da i kod vas ima Vranjska ovaj. Vranjski rabote svaki su. E, to. A kod nas je to, mislim, sad su ove godine dobili i oktobarsku nagradu grada, jer su se prvi setili toga da naprave tu online pijacu gde su ljudi i privrednici koji nisu mogli da posluju jer pijace nisu radile, morali su da, kako se zove, da pređu online. I onda sam sad, dok sam putovao ovamo, zapisao 3 oglasa koje su mi bila najzanimljivija i misleći vamo da budu zanimljivi. Kaže, ovo kao, znači, da neko iz Beograda čuje, ja mislim da bi mu bilo skroz nejasno. Prodajem nazivnice i suprasne krmače veliki joksir sa pedigreom.
To je bio kao jedan ovaj oglas. Onda drugi pozdrav. Da li neko u Leskovcu ili okolini vraća želudac na mesto? I najjače mi je bilo, ovo je highlight, kupujem grobno mesto na špitalje. To je špitaljsko groblje kod nas. Tako ne znam da li kod vas ima ovaj... Pa ima. Ja redano pratim i zapisao, tako da mnogo može što da se čuje. To je sve narodski i to je sve lepo i to je sve naš mentalitet nekako. Ovo, ne znam, postoji isto neki opis nas kao naroda. Ne znam koje selo u okolini Leskovca je čovek našao bombu koja nije eksplodirala, ovaj, kako se zove, NATO bomba, i onda je on od toga napravio pojelo za svinje. Znači, gde ćeš u najveću nesreću da napraviš nešto lepo? Mislim da smo za to mi par excellence. Tako, mi smo takav narod, ovde na jugu. Tako da moj konačan odgovor za to je, ovaj, čitam i vesti po najviše, ali i poeziju isto pratim, da. To je neprisutni izvor, ili tako, tvojem inspiraciji? Da, mislim, to je neka potka i tako da neko ko je čitao moje knjige zna da je poezija ono glavno što se provlači, neka nit, ne znam, mislim da ta neka vrsta istraživanja u stvari nešto najlepše u svemu tome, da nekako, mislim da to sad pitanje koliko današnje deca i omladina znaju, ja zato u tim razgovorima s njima i pokušavam da im dam nekako na uvid da je mnogo lepo da otkriješ ili muziku ili u slikarstvu ili u poeziji nešto, pa onda čačkaš i istražuješ, i da to u stvari mnogo lepši deo toga nego recimo i onda posle samo čitanje, nego ta neka vrsta uzbuđenja da dođeš do neke literature koja ti je draga. Tako da to i ova radionica koju sutra imam s klincima će tome u neku ruku da služi. Tako je. A šira javnost saznala je za tebe nakon što ste od propale kućice napravili biblioteku sa oko 5000 knjiga. Pa kako ste došli na tu originalnu ideju? Pa ta ideja došla iz Rumunije, ovo nikad nisam rekao. Ovaj, moj prijatelj Peđa, on sad živi u Americi i uopšte nam se ne javlja, znači nismo se čuli s njim ne znam koliko godina, to je stvarno čudna opcija, izgleda je preinteligentan, mada te inteligencija ne znam što mu služi da nam se ne javi. Ovaj, i on je bio u Rumuniji u nekoj razmeni, onda je video taj neki način funkcionisanja tih, u maloj sredini je bila neka razmena, i onda je rekao što sad mi ne bismo napravili u našem naselju, to je naselje Čiki, koje se spominje u filmu, i recimo zanimljiv nastanak i poreklo imena Čiki. Da vam zvuči, odakle bi moglo da dođe, kako se zove, Ančiki. Ovi na RTS-u kažu Ančiki, to je površta. Bili su nekad ta dva velika vašara u Sarajevu i u Leskovcu, i onda su sad svi ti ovi turisti i ovi trgovci koji dođu tu gde je sad naselje bilo, tu su došli da spavaju. Tu su bili turski hanovi, samo oni su bili veliki, nego su bili hančiki. I onda slovo H je otpalo, kod nas uvek otpadne slovo H, realno, ne znam što i postoji. Pa svuda, vata i ne kažemo hvata i ostalo. Lepo. I ajde, je to brže, to je sve u sklopu ovaj... Lebac. Sve. A onda u Bosni ga uzimaju. Pa onda imaš kahvu. Ne, to lepo, nije mi smešno, lepo mi je. Kahva, ne znam koje još reči tako ima. I onda sam krenuo da, mislim, krenuo sam da istražujem, nego sam kao googlao, ajde da imam još nešto što je H toliko upečatljivo, pa ga neki izbacio, neki ne. I onda sam našao juče ili prekjuče informaciju da li je Telegraf ili neko izbacio, neka glumica Peg se zove, 1930 neke godine, nezadovoljna svojom glumačkom karijerom, ne znam ja šta, nisam baš detaljno čitao, i ono što u Hollywoodu stoji, onaj napis, Hollywood. I od svih slova, slovo H u Hollywoodu je naj, ono kao, izdvaja se iz toga, zato što se ona popela na slovo H i skočila i izvršila samoubistvo. Tako da i kao sad ljudi tu vide neke duhove, ne znam ja, priviđaju se oko slova H, a onda imate selo, to možete da googlate, selo Slavnik kod nas, prema, ne znam kom beše, jezeru, ali blizu na jedno 15 minuta prema Brestovačkom jezeru. Ima čovek koji kao što piše Hollywood, napravio piše Slavnik, ono, betonske slova. Tako da meni je to baš super. I onda smo mi sa omladinskim klubom koji smo napravili, sarađivali sa Wikipedijom. To je recimo bilo lep projekat, zato što su svi spomenici sa juga Srbije koji nisu uneti na Wikipediju, onda smo mi to radili. Tako da je to bilo jedan od aktivnosti.
I onda smo, ne znam, 2-3 godine smo od, od te propale kućice, sami smo betonirali, onda su ljudi videli naš aktivizam, ovaj, i onda su donosili svako ko ima nešto, ne znam, da li prozor, da li vrata, i onda smo te prve godine sve sredili, izbetonirali, a onda druge godine smo dobili sredstvo od Ministarstva kulture, to su sitne pare, to vjerojatno i u Vranju ima to za podršku mladim, aktivistima, i onda smo mi za te pare dobili dovoljno novca da napravimo sami, ovaj, kako se zove, police. I onda smo pisali bibliotekama, onda smo skupili toliki broj knjiga i sad trenutno ne postoji više Okan, ovaj, jer entuzijazam toliko zvanično traje 5 godina. To je onako kao tužno. Pa je. Pa da. Prvo groblje, pa sad ovo samoubistvo, sad ovo, znači, ajdemo malo da podignemo. Dobro. Ali je u suštini sad kao neka vrsta muzeja entuzijazma, to bih tako nazvao. Lepo. Živiš na relaciji Leskovac-Beograd, je li tako? Šta za tebe znači prestonica i može li prestonica bez provincije i provincija bez prestonice? Jednom si rekao da ljudi iz provincije stvaraju čuda nišega. Na što si konkretno mislio? Pa ovo što sam je neko i zadnje, možda sam na tad to mislio, na, tu neku vrstu, kako da kažem, nije inat, nego nešto što nas vuče da budemo kao samo, kao recimo sad što se desilo sa jezikom, pa smo mi kao nešto što je manje vredno. I imate na YouTube-u mnogo lep klip koji se zove Za svakog gosta tri padeža dosta. I to je jedan Nišlija mnogo lepo napravio, objasnio je stručno i, puno humora, načina koji mi i naš jezik funkcioniše, što ovde recimo ne moram da se, ja uvek pričam ovako gde god da se pojavim i to je nekako, misle da je prirodno. I recimo, to ćemo kasnije da spomenemo, verovatno Kaput od mahovine, isto ta neka vrsta tereta koju mi samim rođenjem imamo kad se rodimo ovde negde. A ta neka vrsta tereta misli da nam leži na jeziku, jer sad kao, aha, ja sam gore i sad moram, ako ne kažem, ako onda će da steknu pogrešno mišljenje o meni ili šta god. Tako da, rođen si s tim, a recimo ja to mnogo branim i volim, u smislu da kad moja baba je stalno govorila, ne znam, maki nakladi oganj. I onda sad to neko sećanje na moju baku u stvari leži u tom naglasku gde meni još odzvanjaju te njene reči. Tako da mislim da smo mi specifični ovde u smislu da da imamo melodičnost u, jeziku, ovaj, ko je ovo stavio ovde? Znaš kao, a onda imaš kod nas, koji toj tuj turija? Imaš tadam, tadam, koji toj tuj turija? Znači, skroz je muzikalno, tako da ja sam anti-sluhista za muziku, ali za reči i za to mi je mnogo mi zanimljivo da na taj način posmatram i to je, mislim da je, šta li sad pričam, pitanje skroz drugo bilo. Izvinite što tako malo idem na ovo, ali to su asocijacije. Opa, to slobodno. Ti si prva osoba koja je prevela poeziju i na znakovni jezik. Postoji audio zapis knjige Ja sam Akiko. To nisam ni znao da postoji, da. Da, i tvoje prve zbirke pesama Uvatile me lutke. Otko takva ideja? Pa, jeste čuli mi za Uvatile? Ja sam bio Black i ja sa Uvatile me lutke. Mislim da sam bio u Vranju. I to je, mislim, ja vam ne moram da objašnjavam Uvatile me lutke, svi znate šta znači kad uvate lutke. Hvala Bogu. I onda sam ja da probijam tu neku vrstu treme koju sam imao s početka. Mnogo mi je bila lepa pozicija da budem vezan kanapom. I onda ja izađem na binu i vezan sam, a iza mene, ovaj, kako se zove, jedna devojka iz Udruženja gluvih i naglovih drži pušku, a druga prevodi na znakovni jezik. Tako da je mnogo lepa saradnja bila sa Udruženjem gluvih i nagluvih, jer je super ekipa, bila je mlada i ono su bili nekako radoznali da sad tu nešto stvaramo, pa smo snimali taj spot za, pesmu Drama imaju prednost. I sad je, misli, to nekako rogobatno zvuči prvi preveo poeziju na znakovni jezik, nego smo prvi preveli i prilagođavali sve pesme iz zbirke, znači za svaki nastup posebno. Ja dam spisak pesama koje se radi, onda ljudi, to je devojke iz Udruženja gluvih i nagluvih u Nišu, prevode na znakovni jezik. I onda po tome kao prvi, mislim, ljudi su i pre toga prevodili poeziju. Ali onda je to nekako, kao neka trupa smo išli, i onda ja samo tako sedim i glumci, recimo, vaša glumica Milena isto bila sa mnom, čitala, ovaj, na Kolarcu kad je bilo, to isto mnogo lepo bilo.
ima jedna pesma, zove se Raditi ljudima iza leđa, ali dobre stvari. I onda sam ja otišao kod moje babe na selo i onda mi je to najjači period pripreme nastupa i onda sam hteo da, kako se zove, ona je očurupala, ne znam koliko ovi kokoške neki, našao sam ova pera. I to je u stvari Milena glumica Čita i onda sam ja rekao, kao sad Bleki, samo ti dođi, evo ti ova pera i stavlja Mileni iza leđa. I samo kao sad da dođe Bleki i stavi, vi svi gledate šta li Bleki sad ovde radi. I onda tako usred nastupa stavi pero i onda ja na kraju čitam pesmu koju parafraziram, najti ljudima iza leđa, ali dobre stvari, u smislu da će vremenom od tih pera koje ti stavljaš da se formiraju krila. I da onda ljudi, tek kad polete, mogu da skapiraju šta ste vi za njih radili. I onda je to bila mnogo dobra fora i svi su bili kao zbunjeni na kolacu, šta li sad ova radi? I onda, eto, to je neka zanimljivost koja mi je sad pala na pamet, ne znam što. Ali je to bilo mnogo lepo i zanimljivo zato što smo radili te i ulične performanse i onda prevod na znakovni jezik. I u Nišu isto bilo u Pobedinu mnogo lepo, gde jedna devojka prišla uplakana skroz i onda me kao zagrila, rekao to, ja više ne moram ništa da radim u životu. Kao došli smo do nje nekako. Tako da, eto. Mislim, ima sigurno još nekih anegdota vezano za to, ali neću, ajde, idemo dalje da ne davim gutke. A nakon ove knjige objavio si knjigu Ja sam Akiko. Da li si očekivao da će ova knjiga da doživi toliko popularnost? Pa, nemam pojma. Bili smo u pabu u Leskovcu i čitali smo poeziju, bili su gosti iz Vranja, iz Makedonije, ne znam šta je, ko je sve još bio. I bio onaj lep performans, onaj pustio je jedan Makedonac na video bimu sebe i čita poeziju i svađa se sam sa sobom. To je mnogo lepo bilo. I popio se kao na stolicu, sad kao svađa se. I to je večer bilo neko specifično za mene. Ja sam tad pustio kids instrumental, neki je bio tra la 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 la. I onda sam čitao, imao sam tri lista bukvalno od Akiko. Prve te tri stranice. I onda ja izađem, sećaš se kad je bilo, i čitam Ja sam Akiko i tra la la, Ja sam Akiko. Onda drugi krug, treći krug. I onda siđem u publiku i ova moja drugarica kaže, ja ću svoju ribicu da nazovem Akiko. Sutradan vratim se po ovu flešku što je ovaj koji je radio performans zaboravio u televizoru. Kaže, o, gde si Akiko, ćao. I rekao, ja moram sad da sednem, pošto ovo mnogo lep tok ima, i da završi knjigu što pre mogu. I onda sam seo i krenuo da pišem Akiko. Ja mrzim rečenice koje počinju sa ja sam. A onda kad sam krenuo da pišem ja sam Akiko, neko mi kao da se oslobađam toga i delovao je kao neki refren. I onda knjiga ima neobičan tok, verovatno neko iz publike čitao već Akiko pa zna kako tri puta, ima tri kraja. Nije da ima nekakvu klasičnu strukturu, zato što sad kad radimo na filmu i u predstavi, uvek nešto mora da imaš smisla što se kaže. Ako si ovo, i sad mi je stigao mail za dugometražni animirani film, producent mi je poslao ovoliki mail. Što ovo sad, mene to uopšte ne zanima, neko je toliko neka vrsta tereta, nego jednostavno pišeš i to samo idu slika za slikom se lepi. I onda je to neki roman toka misli, mogu da kažem. I te melodičnosti o kojoj sam pričao malo pre, onda recimo ja i ne mogu da menjam što ljudi kažu, vraćaju se non stop na rukopis da bi ga menjali. Ako bih promenio jednu rečenicu ili dve, onda bi se srušilo sve nekako. Nego jednostavno ti dok pišeš to teče. I mislim da je to glavni cilj nekog autora, da nađe neki taj svoj poetski glas da bude autentično. Najdan ima neki svoj drugi glas, tako da to u stvari najteže nekako da se nađe. Junakinja je Akiko i to je kao neka vrsta susreta gde Akiko se sreće sa Marcelom i to je po psihologiji, pošto moja sestra studira psihologiju, neko sam tu malo i čačko istraživao i onda je to neka celovitost da se javi time i susret anime i animusa. I onda Akiko, zato što na japanskom Aki i Ko, Aki je dete, a Ko je sloboda. I onda ima tu neku vrstu značenja imena. I onda Milena Ilišević, koja je radila lekturu ove knjige,
Ona živi u Australiji trenutno. Tako da mi je poslala, kaže, u Japanu stvarno postoji Akiko i radi sa mnom u firmi Japanka. I meni stiže ova, kako se zove, slika. Japanka ovako, slika se sa Akiko. I kaže, Stefane, znaš kako se zove njen muž? Zove se Marcelo. Samo sam se prekrestio, rekao, ekstra. Tako da su se dešavale dosta te stvari nekako čudne i u nekom smislu sinhroniciteta ili slučajnosti koje, tako, ne znam, neke ljubavne priče koje ne zavise od mene, nego, ne znam, moja bivša čitala, pa smo se sad pomirili i onda kao super. Tako da, stvarno bio. Ako vam treba ću da se pomirite. Kaži za pesmu. Za koju? Za Kiko. A misliš ono na kraju što je? To je, da, to je... Da, mislim, hiljadu stvari ima, toga pitao odakle Kiko je mnogo teško pitanje, jer hiljadu stvari ima. Poseta, recimo, u Grdelici kod mog prijatelja Joškin Šiljana, u ateljeu gde on slika tu naivnu umetnost, isto dosta inspirativno, u smislu da ne bi trebalo i kod nas da bude opterećen time šta sad neko, nego samo da to nekako ide iskreno iz tebe. I naivno i dečije i prepuno neznanje ili kako god. A ja sam u stvari bio na moru i toliko je to bilo dosadnih 10 dana katastrofa, pošto išla moja drugarica i njen dečko i on su se sve vreme svađali i bilo je očajno. I zadnji dan mi sedimo i pijemo Nes i prolazi Japanka koja masira stopala. I svi oni smaraju što prolaze realno, ovaj prodaje krofne, donat, ovaj prodaje naočar i svi su nekako napadni i svi nešto, ajde, kupi od mene. Kakva imitacija, katastrofa. I onda prolazi Japanka koja je skroz drugačija od njih. Znači, mirna, samo nosi plastificirani jedan papir i kao ja masiram stopala i to je to. Nisam nametljiva uopšte. I onda ja ležim onako na plaži, aha, rekao, okej, zamisli sad šta bi bilo, pošto je kod mene sve šta bi bilo kad bi bilo. Šta bi bilo kad bi bilo da ja nemam obe noge. Aha, i onda sad ona prilazi, ali masira stopala. A njena pojava je toliko nekako topla i fina da ona može da masira i vazduh. I onda je nastala u stvari prvo ta pesma o toj Japanki koja masira stopala i vazduh. I onaj vazduh s polja je unutar nas. I onda kada sam se vratio kući, okej, ja ne znam ništa o toj ženi. Sada ću ispričam celo njeno detinjstvo. I onda krenem da pišem o Japanki koju nemam pojma. A i ona nema pojma da me inspirisala. Kad bi znala. Da. Čudno je to. Ogovara mi svaki put, a ona pojma nema. Tamo rumeni sad i crveni. Ne, uši joj crvene kad ovo. Da. Kad nekog govaraš. I obrzi. Pa viš, meni uvek neprijatno. Dobro, donosimo nam... ja sam Akiko koja je prevedena na makedonski, ali tako? A postoji hrvatski prevod i... I sad na albanskom. Na albanskom jeziku. Da li se Akiko nekome obraća? Pa isto kao ovaj film, to je ta neka vrsta moje poetike, zato sam hteo i da čujete. Gde je... možda sa knjigom se obraća na jedan način, i to je, mogli smo da kažemo da je porodična knjiga, zato što je čitaju i deca i odrasli, nekako, baš, u početku je to bila kao dilema i direktor Lagune Papić, kada me prvi put upoznao, rekao je, znaš ti Stefane, kad je prvi put izašla knjiga, da je neka žena pisala ovoliki mail, kao morate da povučete ovu knjigu iz produkcije, to jest iz, kako god, iz proizvodnje, zato što tu ćale puši cigaretu i onda ima dim neki. I kao veliki mail, ona se žali, to nije za decu, šta god. I onda na kraju, po svim ovim druženjima sa decom, onda dođemo do zaključka da oni danas gledaju Squid Game. Ako ne znate Squid Game, to je ona serija koja je, mislim, to je tema koja je, mimo ovog pitanja šta je sad za decu, a šta nije, ovi sadržaji na YouTube-u ili nisu. Moj način i moje izražavanje je ovako, da nekom toplinom i nekim pamukom dođem do nekih ozbiljnih tema. To je neki moj glas koji sam pronašao. Možda ću da krenem da pišem drugačije za 10 godina, nemam pojma. Ali Akiko se, recimo, radili smo tu predstavu u Pančevu. Ja sam bio tamo mesec dana i onda smo spremali tu predstavu gde Akiko kao odrasla osoba
odlazi na potkrilje kod svog oca i onda su sve koferi sa strane i onda se vraća u detinjstvo i preispituje sebe. Tako da je to nekako rediteljka shvatila na vrlo ozbiljan način, zato što tema odrastanja sa samo jednim roditeljem, tema razvoda, usamljenosti kod dece, to u književnosti nije baš toliko zastupljeno. I onda su, ja se nadam na proleće, pošto smo već i pričali za Vranje, da će ta predstava da bude i ovde. To bi lepo. I onda posle predstava i pričamo sa publikom i to je mnogo lepo. Tako da, i klinci, to je isto mnogo zanimljivo, baš i odgovor na to pitanje. Deca, recimo, za predstavu, pošto sam to gledao pa mogu da ja ne znam kako reaguju kad čitaju, pošto ne idem po kuće da... Sutra ćemo vidjeti. Da ih pojeriše. Klinci, recimo, na potpuno druge stvari u predstavi reaguju. Ima ovaj, kako se zove, onaj sjaj i onaj sve tako rekao da je prši, onda samo čuješ kad dođe taj trenutak, onako poetski lete one konfetice zlatne i onda svi u publici. I onda Sofija kaže, to kad čujem od dece, odmah mi da neki elan da idem dalje. Onda je bila, ova, kako se zove, samo starija publika, oni su reagovali na potpuno druge stvari, plakali na to što kada smo otvorili taj kofer oca u stvari. A recimo zanimljivo je to, ti me pitaš da ja pričam sada predstavu. Slobodno. Nebitno. Pisali smo oglas da nam ljudi doniraju, to je da nam daju za predstavu Akiko. I onda su ljudi te stare kofere nama davali. I pre nego da objavim oglas, ja sam svog drugara koji se bavi slikarstvom pitao, rekao imaš neki kofer kad sam već tu da te pitam, kaže imam kofer kao namenjen tebi. Đoša i Tika Špic, kad su počeli svoje glumačke karijere, oni su tim zelenim koferom koji je mnogo lep, nema ovde nisam poneo da vidite, pošto na plakatu su svi koferi. Oni su otpočeli svoju karijeru tako što su tim koferom putovali i u inostranstvo i po regionu i igrali su predstavu Siniša Kovačevića Srpska drama. I onda mi Tika Špic kaže, tu smo preneli puno piva i svašta je bilo lepo i kofer ima rupu od metka iz predstave. Tako da svaki kofer koji na sceni ima posebnu priču. Pa onda jedan kofer ima ljubavnu priču gde je moja prijateljica Nina. Kaže, to je kofer moga oca i moje majke. Zato oni su se upoznali i onda su prvo što su zajedničko kupili taj kofer i onda su otputovali za Bileću na Medeni mesec. I onda kao, ja mnogo volim Akiko, koja evo, neka igra kofer. I onda taj kofer u predstavi igra ljubav. Tako da je to nekako mnogo zanimljivo kad samo nađeš tu neku simboliku i povezanost. I to je, ne znam, dosta. A Stefane, književna kritika te upoređuje sa Egziperijem. Koliko ti to imponuje i šta ti misliš, gde su sličnosti, a gde razlike? Pa, to sa Egziperijem mislim nekako je čudnovato. Pre sa Igor Kolarov, ja njega nisam čitao pre toga. Jer onda kada sam uzeo njegove knjige, on je u obaveznoj lektiri, ja mislim. Da. I on fenomenalno piše. Nažalost, napustio nas je prerano. Ali mislim da Potka i to ono što je osnova moje poezije nema veze toliko sa Egziperijem, sem što ima Baobab, se pojavljaju tamo i tamo. Nego više su na mene uticali ti pesnici koje sam otkrivao. Ne znam, Novica Tadić, Libero Marconi, Jehuda Aminhaj. Mislim, pola ih ne pamtim, ali sam non stop istraživao, tako da to u suštini više značajnije. Ja i Egziperi smo slični zato što je on doživao saobraćaj, avionsku nesreću, a ja ovu, dole. Sletao sam kolima u predane dole, tako da je jedino to što nas povezuje na neki način. I eto, to je to. Uvek nešto mora crno da ispriča, ja ne znam šta je ovo. Priča, lepo pa neko groblje. Lepo, pa saobraćajka. Idemo na ružiča se trome. Dolazi hladno vreme i svi ćemo obući kapute. Ko će obući kaput od mahovine? Kaput od mahovine... nekako je simpatičan mi je izraz u početku bio, kao naslov. I dugo smo se tu sa urednikom domuđavali kako da glasi. Neko mi je baš toplo zvučalo kaput od mahovine, a onda sam se setio toga da u stvari prva čovekova odeća je u stvari bila... I to je u stvari ovo bilo, jel da? Znači, list jedan staviš i Adam i Eva i to je to, ide se šetamo. I u stvari to u stvari nekako mi baš simpatično bilo, je to u stvari prva naša nekako pra odeća bilo, ti listovi koje smo
stavljali onda nekako... Letnja varijanta, ali isto zimska kapuca. Da. Mada ta, da li je bila zima, to je pitanje. Da, ima ta lepa rečenica. Ljudi su napustili... To sam se uvijek divio ljudima koji imaju u svakom trenutku neki citat iz knjige da kažu. Znaš, kao imaš pisca i sad se on pojavi, onda ti citira i onda bude vau, kako dobro. Ja to nikad nisam znao da radim. Zato što ja mnogo brzo zaboravim stvari koje naučim. A to je mnogo lepo kad znaš na koji onda u pravom trenutku ga kažeš. A ovo ću sada pokušam da parafraziram. Ljudi su napustili pećinu kada im je ponestalo mesta za slikanje. To je mnogo lepa rečenica, ne znam što, ali ostale mi u sećanju. A onda kaput od mahovine, neka priroda uvek kod mene neko aktuelna, možda zato što sam i odrastao na drvetu. Kao neki majmun. I zato što smo mi stalno imali tu jabuku Petrovku gde smo stalno, kako se zove, stalno smo brali te jabuke, krali smo trešnje. Sad skoro prolazim kroz moju tu malu uličicu i onda ima dva betonska stuba i ona žičana pletena ograda. I ima uvala gde smo igrali fudbal, to jest igrali smo 10-9 stalno. I onda je ostalo od lopte, onako znaš kad se napravi kao uvala u jastuku što postoji. I onda mi je to neko baš simbolično i lepo bilo, ako postoji mesto gde detinjstvo može da spava, onda je to tu. Znači to kao jastuk neki uvala i onda mi je to stvarno lepo bilo. Tako da nekako uvek priroda nekako nikne iz mojih priča, a kaput od mahovine je priča, ako je Akiko pričao o pojedincu i Akiko koje je nekako, i svi vole Akiko zato što je maštovita i razigrana i odrasle vraća u detinjstvo jer oni su htjeli da imaju tu vrstu slobode i onda ih nekako čini mekšim. Onda je kaput od mahovine to kad ti kao autentična osoba, kao Akiko, odrasteš, onda te ne sačeka to nešto lepo, nego te sačeka ta neka vrsta tereta. Da li to bio teret talenat ili ono što se rekao emisiji skoro, ili je teret nekome u početku, kako se zove, rumenilo koje ti se javlja i onda sad ti moraš na neki način da se boriš s tim teretom kao dete, ne sad kao i kako se zove. Tako da svako od nas, eto da zagrebemo, ako bi bio iskren prema sebi, onda bi rekao šta ga je to kopkalo dok je bio mali i koji su to načini i pokušaj da se prevaziđe to što nas muči. Tako da je to upravo priča o tome i to ono nekako sam hteo da napravim priču, uvek su te neke priče, ide putovanje i sad mora da se prođe kroz utrobu zeca, mora da prođe se ovo, mora ovde da prođe neki lik, to stvarno bukvalno postoji, kako se to kaže, pošto sad čitam zacrtane te knjige koje su vezane za dramaturgiju i za sve ostalo, imaš tačnu strukturu gde jedan lik mora da prođe i onda svi rade filmove po tome i ti kao gledac, hteo ne hteo, moraš da budeš taknut. A nekako meni je uvek bilo zanimljivo, ne, suprotno toga idem, u smislu da hoću da napravim lika koji je u potpunosti statičan. Znači on odrasta na planini, raste mu drvo iz leđa i kako ja sad da napravim nešto što čitalac dok čita ne može nikako da očekuje. I onda sam imao taj kraj priče i onda mi je bilo lako da vozim tu priču. Ali to je junak statičan i onda se sve dešava oko njega i učestvuje čitava zajednica. Tako da, eto. A koliko ti je trebalo vremena da skrojiš i da sašiješ taj kaput? Pa, to je bilo prvo ideja da bude slikovnica o devojčici Višnji koje raste drvo iz leđa i onda Bob Živković, ilustrator kaputa, je, kako se zove, bio oduševljen kao to može super da bude priča o devojčici, onda se ja samo seo i onda mesec i po dana nisam izlazio iz kuće i non stop samo radiš na rukopisu i taman da izađe ono izolacija ova korona. Tako da sam se izoluješ i ono te dočeka izolacija. Rekao sve lepše od lepšeg. Kao neka vrsta predviđanja je bilo, ali daleko, da, ali daleko od toga. Samo eto, ali šta je bilo za koliko je bilo potrebno za kaput. Tako da je ono što je značajnije od književnosti, od osam izdanja ili prodaje ili šta god, upravo je to. Pišem priču o čoveku, bla, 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 ali u suštini nekako cela konstrukcija priče je da je umetnost lekovita. Mislim, ne želim stvarno da vam pričam o knjizi, stvarno ih volio da pročitate, da vidite način i razrešenje koje je na kraju kaputa,
a to je putem umetnosti, kako umetnost može da bude lekovita. I onda se desi situacija, eto, posle 5 meseci da radimo predstavu Akiko, gde Sofija Mijatović, glumica iz Somborskog pozorišta, se bori sa rakom i ide na hemoterapiju, i onda sutradan dođe i glumi sa toliko energije koju ja ne mogu da vam opišem koliko ima. I evo, da kusnem u drvo, sad su dobri rezultati i nekako smo preživjeli sve to. To je toliko emotivno bilo stvaranje, da je nekako stvarno, istinski, čita taj proces stvaranja predstava u stvari bio lekovit, koliko za nju, koliko i za nas. I to je nekako neka vrsta nemerljivosti književnosti, literature i pričanja i recenzija i lektorisanja i svega toga. Ali kad stvarno to doživiš i onda kad bude predstava, onda ti nekako sve ima smisla. A to je u stvari najbitnije, da nešto ima smisla. Da. A Najdan je zreliji od Akiko. Da li time želiš da pridobiješ i malo stariju publiku? Pa to je komplikovano pitanje, pridobijati publiku, to ono što sam rekao na početku. Bitno je samo naći taj autentičan glas koji prati jednog lika. Da li to bila Akiko, Najdan ima neku svoju drugu pevljivost, kako da kažem. Tako da je zamišljen kao neka vrsta monodrame, gde jedan lik je sve vreme prisutan i njegova dešavanja, a onda se pojavio čitav grad i rešava se situacija. Tako da u Hrvatskoj postoji sad neke naznake da će možda tamo da se radi predstava. Lepo. Tako da vidjet ćemo. Pa da uvek kad kažem, uvek izbaksuziram. Bolje ono da napišem. Tako sigurno neće da bude. A postoji li ideja da napišeš i treći roman u kome će likovi biti povezani, pa će to činiti neku trilogiju? Pa možda se desi. Sad trenutno pišemo o devojčici od čijeg raspoloženja zavisi vreme. To je ta neka vrsta preokreta, to je izokretanje stvari, jer uvek kad bude loše vreme, na mene utiče, rekao je, pa sad ću da te pobedim, onda sad pravim junakinju koja čim se rodi da se dešava. On se dešava u kraljevstvu i onda ide paralelna naracija gde se ja vraćam u detinjstvo i onda sad pravim paralelnu priču. I da bi mi priča bila bogatija, prošle nedelje sam išao do meteorološke stanice u Leskovcu, i to je Ana, ona je radila ovde u Vranju, u meteorološkoj stanici, pa je onda prešla da radi za Leskovac. Ja sam u potpunosti bio oduševljen, jer da, mislim da se kod vas na početku Vranja nalazi stanica, a kod nas isto tako na kraju negde, i onda ima jedan drvored za koje ja nikad nisam znao što služi, i onda ima jedna kućica sa svim tim aparaturama. I uđeš ono kao neka, ne znam, kao da si ušao u 80. godine, sve neko staro. I Ana koja obožava sve to, i onda odmah mi vadi knjige, i ovo su ti ovi oblaci, ovo su ovi oblaci, postoje ovakve vrste, nije postoje. I onda me je to ono kao, to je ono što sam pričao na početku. Ta neka vrsta znatiželja koju bi trebalo svako od nas neko da pobudi da ga to raduje. I onda mi, ne znam, rekla da ne postoje samo one račvaste munje, nego postoji i lopte, munja kao lopta. Pa se desila situacija da je u dimnjak pala munja, i onda ovaj kad je čovjek otvorio ložište, onda je sevnulo. I onda hiljadu i hiljadu tih lepih nekih stvari, podela oblaka, i onda ću sad sve to nekako da probam da iskoristim. Pa onda ima ajde da ne pričam sad to kad bude knjiga. Ali da, to i piše priču o novčićima, to je i završeno. Novčić, u smislu putopisa jednog novčića, gde je jedan novčić živeo u, u džuboksu, i onda je sve vreme bila buka i galama i pijani ljudi i muzika, country i šta već. I onda dođe u kasicu prasicu i on se boji tišine, jer je sve vreme bio gde je buka, i onda kaže, sad vi morate na balkonu za govoranciju sve vreme da pričate priče. I onda novčići sve vreme trućkaju i pričaju. I onda to je taj neka struktura priče bila. To je, mislim, već možda i gotovo. Može da bude kao, da ne bude kao ovakva oblika, nego da bude baš kao novčić napravljen. Eto, ne znam šta je bilo pitanje. Dobro. Gde sam otišao u stvari? Kiko ima samo tatu, a Najdan baku. Trilogiju, da. Zašto su junaci tvojih knjiga oslonjeni samo na jednu jedinu grančicu Rozoslova? Pa, nemam pojma. U smislu da je možda tako, nekako mi norveški previše zvuči da sad postoji srećna porodica, imaju decu, svi su srećni, živi, zdravi.
to i Norvežani pisci u Norveškoj i tamo u zapadnim zemljama imaju stvarno problem da pišu. Meni je to, čitao sam, gledao sam neki intervju Gordera, ja njega baš volim da čitam, i on kaže da stvarno postoji problem njih da te teške teme obrađuju, zato što svi nekako žive u nekoj vrsti blagostanja. Mada to iskreno, meni je to mnogo sumnjivo, i njihovi pisci su čak plaćeni da idu, recimo sad kao ja istražujem ove, kako se zove, meteorološke stanice za knjigu, njihove biblioteke ili opštine ili šta god, platim, recimo, neko piše priču o kornjačama, oni idu na Novi Zeland i onda pišu priču. I onda sad ta paralela između toga, da li je lakše i lepše, ono prvo tvoje pitanje za živiš u Leskovcu ili živiš u Beogradu, šta je sad tu inspirativnije ili lepše? Da li tako ili ovako i šta je bolje, nemam pojma šta je. Ali u suštini mi je bilo zanimljivo zato što u Akiko se uopšte, kad čitate Akiko, vi imate sa druge strane knjigu koja je nevidljiva u potpunosti. Znači, priču o Viktoru, a to je Viktor koji se spominje posle u Kaputu od Mahovine, i onda sam ja tu priču koju sam pisao o Viktoru bacio u Kantu. I onda sam seo da pišem Akiko, ali mi je ta priča o Viktoru sve vreme bila tu. I sad ti kad čitaš, mnoge stvari su ti nejasne, što sad ovo, ne znam, slama se javlja neka, kože miriše na staru hartiju, i sve to nekako deluje kao da je pisano pod nekom dozom, opasnom dozom narkotika, u stvari nije, nego je u stvari to ta priča koja mi stoji tu. I onda je u stvari čitavcima zanimljivo jer nemam pojma o čemu se tu radi i pola stvari ne otkrivam, tako da nisam ni pisao majci. Majka se samo jednom spominje u Akiko, i to je ta scena sa figuricom gde njen otac poklanja njoj figuricu i kaže: izvoli, pošto ti fali figura majke, evo, bukvalno figura majke. I onda je Kiko stavi u rernu i onda slučajno stavi pa izvadi, kaže: to bude najtoplija majka na svetu. I onda je grli, onda to bude njena majlija i tako dalje. Tako da, a što se tiče Kaputa, baka je, kao što si rekao, glavna ova, kako se zove. I to je neka vrsta i omaža mojoj babi, koja me je očuvala i odgajala, tako da ja sam neko i vezan prirodno za bake, tako da sam morao da stavim bake kao glavne, da bude tu kao neka vrsta podrške. Vjerojatno imam još neke priče za bake, ali staću im ovo. Dobro, spomenuo si Viktora. Vidimo ga na kraju da se on vraća na selo, da sluša poj ptica i da pije sok od zove, pa imaš li ti neku svoju oazu? Moja oaza je Vruć vetar. To je ova kafana kod nas. Pa oaza su meni pre svega prijatelji moji, to je možda neka baza koju imam i porodica moja koja je tu, tako da to je neka vrsta bekstva od gungula i od ljudi, tako da mi imamo tu neku vrstu prijateljstva koje traje već godinama i to je nekako mnogo povezano i neraskidivo, tako da eto, to je moja oaza zvanično. Dobro, a reci mi, šta je za tebe veća čast? Mural na Dorćulu, to što si jedan od najpoznatijih Leskovčanina, ili što si po drugi put dospeo na listu Svetske biblioteke za međunarodnu književnost za decu i mlade? Pa to čast mi nekako zvuči vojnički mnogo. U smislu časti, uniforma i hrapavost nekako, tako da nemam tačan odgovor na to pitanje. Nekako samo radiš svoj posao najbolje što umeš, što smo sad i pre susreta pričali na ručku o tome. Kada bi svako dao svoj doprinos koliko može i sa toliko ljubavi kao što ja radim i pišem knjige gde nema uopšte neke vrste moranja ili ne znam ja, nego iz čiste ljubavi to radiš i onda se to nekako vidi i onda to samo sled okolnosti da dođe, ili recimo kao što Ana koja radi u meteorološkoj stanici, to samo dajem poseban ono kao primer, onda bi sve bilo neko mnogo lepše. Tako da i to i sa klinicima kad pričam to pokušavam da im kažem. Recimo, moj drug kad uđe u prostoriju, znači ja mogu da primetim, recimo, juče je bila na, ovaj, kako se zove, bio sam u kafiću i bila je pluta gore. Ovo je reklama. Bila je pluta, ali ne pluta, zato što nije u vodi. I onda to je neka vrsta mog opažanja. Mislim, možda i besmisleno, ali to kao pribeležiš pa ćeš negde da iskoristiš. A on kad uđe, on tačno vidi koliko ovaj zid ili ovaj zid ima vlage i gde je napukao. I on se bavi molerajem, ali to što radi najlepše što može, i onda to su njegovi, ili recimo kad dođeš kod automehaničara,
I on ne mora ni da, on na sluh osjeća koji je, znači, sve u stvari u tom nekom osjećaju koji se daje. Nema nekog recepta, kako da kažem. To je to. A imaš li neku najdržu nagradu koju si osvojio? Pa, Politikin zabavnik mi je najdrža nagrada. Prva? Pa, ne, prva je ova treći trg u Crnoj Gori, što nisam imao pojma da tad u početku da će neko u Crnoj Gori da čita moju knjigu, to mi je bilo onako nezamislivo. A Politikin zabavnik je super situacija, što sam rekao, ti moji prijatelji koji imam, taj moj najbolji drug je dobio dete i ono je trebalo da se rodi marta, a rođeno je 19. januara na moj rođendan. Ja sam sve vreme, čim je bilo, ja sam rekao, rađa se 100% 19. januara. I stvarno u četvrtak me zove, idemo i kako se zove, sad smo najbolji drugari, Jarci i on. I na pogajavljenje. Da, i kako se zove. I onda kad je bio njegov prvi rođendan, ja sanjam, kako se zove, to je bilo neki dan pre rođendana, sanjam neku ceremoniju, neko dešavanje kao ljudi, nešto se tu vrti i ustanemo i znate već kako ide kad su proslave, čim ustaneš, odmah se spremaš i ideš na veselje ceo dan. I uveče oko 12 sati negde, već je bio fajront i pomeraju se stolnjaci, pijemo poslednju kafu, sumiram utiske i ja se setim onako polupijan, a šta sam beš ono sanjao bio za i googlam, gledam telefon i pišem, ja sam Akiko, Politikin zabavnik, izlazi vest, RTS objavila kao tić mi je Akiko u I sad dajde objasniti meni šta se to dešava i gde neke situacije koje su skroz čudne. Recimo, juče sam išao, to jest onog dana sam išao za Kraljevo i čitam u autobusu rukopis mog prijatelja koji je radio, bio novinar Južnih vesti, pa je sad u Beogradu isto radi kao novinar i sad u Laguni treba da bude njegov roman objavljen, Pokojnik drugog reda se zove. I to je priča o čoveku koji odbija da bude sahranjen. I mnogo lepa postavka romana. I ustane i onda žena kaže, ma vraćaj se u grob, šta radiš ovde? I mnogo lepo vuče priču. I ja sad stižem u Kraljevo i stiže televizijska ekipa i sem televizijske ekipe stiže jedan čovek koji ima bradu i prilazi meni i kaže, a da ti nisi umro 45. Ja gledam isto, rekao, šta li se ovde sad dešava? Rekao, da sam ja puška ovaj lik iz romana koji je možda odbio da umre tad. I tako da mi je te neke situacije koje su skroz šašave i onda ja mu pišem, kako se zove, rekao, Stefko, evo čitam tvoju knjigu, to je to se desilo, on kaže, e, pa ja, kako se zove, ja sam sinoć pomislio na tebe, sreo nekog čoveka koji u Cegeru je nosio, u troli je bio, i kaže, ulazi čovek i nosi jednu ružu, belu ružu, i kaže, prilazi meni i kaže, evo, ovo je ruža, ali ti misliš da je to bela ruža, to je crvena ruža. A on je u stvari, ne znam, maramicom obmotao šta li već bilo, i kaže, ja sam se setio za tebe kao da je to neki lik iz tvog romana. A onda ja u tom trenutku, dok čitam poruku, u ruci držim, pošto mi curi nos, istu maramicu koja postaje od bele crvena i postaje ruža. I rekao, gospode Bože, krstim se mnogo. Tako da te neke simbolike koje se javljaju, meni je mnogo, da li sad to je sad pitanje, da li mi prizivamo te stvari ili jednostavno ne dođu ili su, nemam pojma, ali meni je to mnogo zanimljivo. Samo da ne pređe u patologiju. Realno, da kusnemo to. Tvoj izbor top 3 romana? Nemam. Ili šta čitaš u slobodno vreme? Sad trenutno čitam Kovači lažnog novca Andre Žid. Ne znam kog bih izdvojio. Valjarevića sam čitao sve, Gorana Petrovića sam čitao sve. On je baš, prija mi njegova poetika, od poezije da ne krenem da nabrajam to, baš ima dosta autora koje čitam. Sad sam radio izbor poezije Mensura Ćatića, to treba da bude objavljeno. A za decu, recimo, izdvojio bih Dejana Aleksića, verovatno i znate za njega i sve njegove knjige koje su prezanimljive i premaštovite. On je u lektiri. Pa da, tako da, to isto to pitanje lektire je mnogo čudno kao... Lektira je onda, zbog tog moranja čitanja tih knjiga, onda odbiješ klince da čitaju to. Znaš, mnogo je
škakljivo i čudno ceo taj naš sistem i funkcionisanje. I neko ne zasniva se na ljubavi da deca zavole čitanje, nego moraju. A isto ja, kad je bilo moranje, nisam čitao, nego tek posle. I nekako kao da vlada kod nas utisak da moraš da, dok si u školi, ti si tu da radiš na sebi. Čim završiš školu, to je, dižem sve četiri u vis i to je to. A u stvari nikada ne kažu da sve vreme u stvari to naše učenje i sazrevanje treba da traje. Tako da, to je tema neko samo načinom, pa onda batalemo. Mislim da to može da se priča o tome. Da, a kad smo već kod učenika, sutra ćemo se družiti u interaktivnoj radionici sa učenicima od 5. do 8. razreda. Šta mogu da očekuju? Pa, mogu da očekuju situacije iz realnog života koje se dešavaju i onda kako, na koji način prelaze u književnost. To ću neke primere da im dam i da onda pokušam iz njih da izvučem te neke situacije, da budu što šašavi i da napravimo možda zajedno neku priču, ne znam. Sve je u suštini neka vrsta energije. Evo, recimo, malo pre smo gledali film i bila je ta atmosfera mračna i poetska i onda te nekako opusti, pa onda su upale svetla, pa onda prilagođavanje. Znači, i onda druga energija, a samo smo upalili i ugasili svetlo. I onda, ne znam, ja funkcionišem na nivou te energije, neke vrste energije, onda mi, recimo, sad je bilo, radio sam sa klincima od 5. do 8. razreda, u Merošini i onda je to sasvim druga priča bila. Pa onda su bili prvi i drugi razred. I tačno se vidi razlika i u iskrenosti i u pristupu, recimo, ne može uvek isto da se pristupa. Ne može da sediš i da budeš miran kad su prvi i drugi razred. I onda je neko bio prozor, pa je neko bio žbun. I onda ima ta scena u Akiko gde pravimo sneg. I sad Akiko cepa papiriće i pravi sneg, dole su ove šubare i kape. I onda im ja kažem, aj sad vi, pošto svi zajedno učestvujemo, ovo je čas likovnog, zimske čarolije, a Kiko je tu i ono pravi sneg, a vi ste vetar i sad duvajte na vamo. Ali ko nije prao zube, nemoj da duva. I onda imaš iskrenost dece koji kažu, ja nisam prao i stavlja masku. Kad će to neko od odraslih da kaže? Nikad. Ili peti razred, ne da ne pričam za odrasle. Tako da mislim da smo mi ovde s juga otvoren neko za tu neku vrstu i blamaže i neprijatnih situacija, dodatno izlačimo humor, a onda mislim da veliki broj ljudi tamo gore neko skrivaju tu šta sad ja da pričam, da ne bih narušio tu neku idealnu sliku o sebi, jer moram da eksploatišem drugog. Naravno.